Šta se dešava u komšiluku u komunalcu? Evo, mi upravo završavamo ekološku radionicu u vrtiću. Pa, pozivam vas da dođete u muzej. Važi, važi. I povedite nekog od komšija, naravno. Onda se vidimo. Prijatno. Pozdrav. Ajde, molim te, dođi u muzej i pozovi komšiju. Ćao. Ej, ćao, imam malo slobodnog vremena, pa samo da ti javim da dođeš danas u muzej i povedi komšinicu, molim te. Ajde, ćao, vidimo se. Ja sam već tu i pozvao sam komšiju. Predlažem i vama da učinite isto. Dođi, da učimo i da razmenjujemo znanja. Da istražujemo i da uklanjamo razlike. Da se igramo i da se upoznajemo. Pozovi komšiju u muzej. Raz muzej!